Kako je situacija? Samo da kažem, jako puno navijača Partizana je došlo, jako puno sa porodicama i sa decom, ne pušte nas da uđemo, ne znamo zbog čega, samo su nam otkazane karte, evo, i tu su kao što možete da vidite. Da, otkazali su nam danas karte. Otkazali su danas, brate, oko 11.30 su otkazali svima karte. Neki od nas pokupili karte i pre dva meseca i više, organizovali ceo put, uzeli godišnje odmore na poslu. Znači, platili avionsku kartu, platili smeštaj, platili ovu kartu, potrošili danas puno para u Barsi, ali ne pušte nas da uđemo. E, ali idete u Madrid? Idemo u Madrid, valjda ćemo idemo. Valjda. Evo ti karta, da vidiš, imamo. Se, znači, evo. I samo se nadamo kartu. Da se to isto neće desiti. Samo su nam poslali, se vidi, samo su nam poslali, znači, po 11 sati. Da se isto to neće desiti u Madridu. Molimo Boga, jer jedino to nam preostaje, jer šta da radimo? Žene, deca, znači porodice su više u pitanju nego što je bilo, ajde kažeš pojedinačno. Znači sramota. Ali da kažem, i za Partizan, i za klub, isto nije trebao da igra, trebao je da prekine fino utakmicu ili da izađe neko da se obrati, da kaže, da vidi ko je ostao sve. Znači, da znate, imamo preplatne karte, verni smo navijači, džabe. Znači, džabe, to nije u redu. Sramota za Španiju, sramota za klub Barcelonu, kao veliki klub. Veliki klub, ne mogu da organizuju gde će da budu gostujući navijači, gde će da budu domaći navijači. Hvala ljudi.